Znaš, nekad samo sednem i krenem da plačem iz čista mira, bez nekog pravog razloga. Ili sa 100 razloga koje ne mogu nikom da objasnim. I sve to zbog Hašimota. Ova bolest nije samo štitna. To su hormoni, emocije, umor, tuga, nervoza. Nekad se osjećam kao da se raspadam iznutra, a s polja sve sjajno izgleda super. Nije lako kad tvoje tijelo više nije tvoje, kad ne znaš da li plačeš stvarno jer si tužna ili plačeš što ti je hormon pao. Ali naučila sam jedno. Ne borim se sa tim tako što gutam suze, nego tako što ih pustim da teku. Pa onda šetam, dišem, napišem par rečenica, zagrlim sebe. I sve to me podsjeti da nisam slaba. Samo sam žena koja svakog dana iznova ustaje i nosi nešto što drugi ne vide i ne razumeju. Ako i ti imaš Hašimoto, znaj da nisi sama i da imaš pravo da ponekad budeš tužna i da plačeš slobodno. To ne znači da si pala, to znači da se boriš. Ako imaš ovakve probleme, pitaj slobodno. Tu sam za tebe da zajedno delimo naše situacije.